ti pomognem kako da te smirim, kako da te utešim, Mili. A Milan je tamo, a? Pozdrav. Milan, da. I za sve naše dragi gledaci, Borizegi, o familiji, prijatelje i ostale sve. Pričaj, šta se zbiva? Šta ti zbiva? Pađela je, dobro. Šta da pričam, odmah krene s Anđelom, ja više ne znam, brate. Pa, pričamo o tome, Gaspo, za jutro ste pričali lepo, imali ste tu psihoterapiju, kako si nazvao, i pričali lepo, pa se i pomirili, pa sklopili neke dogovore, pa ona se ozarila, smela se. I onda kada? I onda. Ja ne znam, brate, kako ljudi to gledaju i kako to oni doživljavaju. Čekaj, s kim smeš da pričaš? Barbie, Kačavenda, Barbie, Kačavenda, Jordi, Keti. Keti i još jedna. Ana. Ana i to je to. I... A sa ostalim devojkama možeš ako, ih je, ako je tu troje u društvu? Da, ne smijem nikako sam. To je protivzakonito po Anđelinom pravilniku. Znači, to... Po Anđelinom ustavu. Da, bukvalno da. Šta se zbiva, Gas? Ništa, šta se zbiva? Pa eto, juče, brate, juče je bilo baš malo ono hard jebate. Ona mnogo to, mnogo pravi famu oko toga, brate, ne mogu da je... Ali ajde... Oko Ene? Sad oko Ene, sad Ene je problem, jebi ga, šta ću da radim? Kao što sam joj rekao, brate, meni je Ena zanimljiva kao učesnik jer je znam od spolja, ne znam ja, nisam popio nikad devojku s kafom, ono, s kafom, s devojkom kafu, brate, onako solo, brate, nego uvijek je bila neka žurka, neka zajebancija u gradu, u shopping mallu, u moj rođendan, naš, nikad nisam, znaš, ovo ono. Znamo se, brate, preko interneta više nego što se znamo uživo. I sad je ušla ovdje, imamo zajedničke drugare, Šebeza, Đomlu, celu ekipu tamo. Znači, razumiš, sad je ona došla ovdje. Od kad je ušla devojka, na neki način, brate, neka tema koja se stalno, sve se neko kreće oko nje. Mm-hmm. Tako da je to meni jako zanimljivo, ali nisam znao da će to i meni da se obije u glavu. Sad ja moram da se... Ali čekaj, s druge strane, obilo ti se jedno, obilo ti se drugi put. Da, jevac. Pa sad negdje i treći i četvrti, da li si ti tu onda kriv u tom nekom konkretnom smislu i slučaju ili ne? Ona tripuje da ja, da je gledam neko drugačije, razumeš, da ja to ne gledam kao show, nego da ja hoću nešto šta, da je privučem nešto, da nekako njenu pažnju pridobijem tako čime što je branim, ne upajem nešta. Uopšte ne gledam je u tom, znači ono, ko što gledam Anđelu, znači uopšte mi nije na tom, brate, levelu. Anđela je ubeđena, ona kaže da ti imaš taj prosto poriv, da nju odbraniš i zaštitiš u svakom nekom smislu, dok, na primjer, s Anđelom to nije bio slučaj. Pa zato što Anđela nije imala nešto svađe puno, ona je, znači ono šta je imala ono, isto priču, sve jedno te isto, brate, ono, tehno. I šta tu da radim? Evo i to sam, brate, nekako sprečio, rešio. I dogovorio se sa Ša. Razumeš ovo ono, sad eto, bacila je tanjer, brate, kad je rekla da sam pretero, da smirim se kao... da drugi ne nominuju, da ne bi ja, pošto ćemo trajati do 9 ujutru. I onda su počeli svi da me tovare na taj način, pa posle mali Uroš kre, ono, ide oko kući kao... Mislim, ide kroz kuću i dare se, de ti je Ena, pa afera Smoki, pa... Afera Smoki. Razumeš, dala ime materijala da me sad prckio, razumeš, nju neće, ali mene hoće. Tako da, ona... Istripovala se koji obično, ali dobro, proći će valjda to ko što je prošlo. A kako planiraš da je usadiš poverenje, da je razuveriš? Pa ništa, ja samo što da moram da radim. Da upliniš neke sumnje? Pa jednostavno da je ne komentarišem i to je to. I da... Na neki način ono što je meni zanimljivo zapravo bude samo meni zanimljivo u sebi. Razumeš, da pazim na moju reakciju kada ona ustane priča, pošto ona mi gledi kako je gledam. Ja vidim sve, ti kad gledam ovako, ja sve vidim jako sedim. Kaže, tebi se faca promeni. Meni se faca promeni kada ona ustane, jel te, razumeš. Show program. Ali danas sam vidio kući odabranih. Mučena Ena, ti se obraćaš sve vreme, ti ne progovaraš, ti se nisi obratio. Ja danas kad sam kuvao. Da. A ja kad kuvam, ja sam tu. A čekaj, to samo zbog kuvanja, zbog koncentracije ili zato što... Nije, sad kao ja odjednom trebam nešto da bežim od nje, Bože me sačuje, nemam potreb, nemam razloga da bežim od nje. Znači, da nešto kao ja krijem, nešto moje, kao da nešto tu postoji, pa i da se kao pomeram. A druže, kad se čisti jedan kroz jedan, šta me boli dupe, brate? Lakše mi je da se posvađam s Anđelom 100 puta da se pomirim, nego da sam sebi istrpujem da ja gledam mene drugačije. A kako vam je bilo u Anđelinom krevetu? Pa lepo, na subotu. Pa lepo, evo. Ja sam joj rekao da ću da dođem i da ona nema više ništa s tim i da ona našu ovu, brate, priču ne zna da vodi, da je, brate, mala još za ovakve priče i da ću ja da uzmem, brate, stvari u svoje ruke. Rekao sam da ću da dođem u krevet.
Otišao, istuširao se, brate, lego, polako, mic po mic, ušao pod jorgančić, razumeš, malo da se zgrejamo šatro. Malo, čoveče, da se zakrlimo, brate, malo se... Fali ti te nežnosti. Pa falim, jebote, čekam to kao mlad majmun bananu, brate, daj malo... Okej, okay, devojko, daj malo, malo, da se malo tu, malo čučuru, čuču, brate, pa ćemo mi možda drugačije, ona će možda drugačije da razmišlja. Fali malo da se prenesu te, brate, malo... Da se podele ove tešnosti, razumeš, ono, usne, razumeš, nikako to da dođemo do toga, brate, znači, poludeću. Možda će malo da se dao još više omekša koja to bude mi dozvolila da je poljubim druže, ko da pljačkam banku, ne da ljubim devojku, znači, haos. A čekaj, vi ste tad negde sklopili dogovor da ćeš u ponedeljak, kada se vratiš iz kuće odabranih, da uđem u krevet. Ući u krevet. Od tada, naravno, ste se pomirili i posveđali još 67 puta. Da li sada važi taj dogovor, da li je na snazi ili ne? Pa vidi ovako, ja ću da krenem. To ne važi, ja ću doći. Pa realno, ja sam mi rekao, ja dolazim u krevet. I znaš šta je najča fora, što mi je Ana rekla, kaže, čujem, dolaziš u krevet kao u ponedeljak, ovo ona, kažem, kako ti to, pa dobro, rekla ti Anđela. To znači da i ona ima negde u posvesti da ću ja da dođem, što je dobro, dobar teren. Tako da ću ja da se uputim ka krevetu, sad ću da budem miran do sutra, dok ne dođem bar do kreveta, pa ako se tad posvađamo, tad ću da se vjerojatno nešto nadvorim, jer moram ja njoj malo i moj, jer ja svoje ja, druže, ponekad. Pa pričali ste o toj borbi ega zapravo jutros. I ona kaže da iz tebe priča ego, ti kažeš da si da, pogazio svoj ego zarad neke druge stvari. Pogazio i tekako, ja znam da bi se ono... Mislim da mi se ono, generalno malo više ljudi smeje, oni koji me znaju i kako ja, brate, zapravo kakav je moj nastup prema devojkama i šta ovo mi je stvarno više ono... Nije, ne mogu da kažem ispod poniženja, ali brate, stvarno malo ono, normalan čovjek bi odustao davno, rekao bi tere se mi pizdu materinom. Šta tebe još uvek tu drži i vuče? Pa drži me to baš što je, brate, ajde, moramo da stavimo, brate, sve, brate, na sto, razumeš, ako ćemo da gledamo celokupnu priču i to što je ona preživjela i šta je sve izdešavalo pre i što je evo već treću sezonu tu. I sve sam uzeo u obzir da je ranjiva i da... u principu to je to što ne želim da budem grub prema njoj jer površ svega što je se izdešavalo hoću da budem stvarno tolerantan i da... Ali to te pitan zbog čega? Koje si osjećanje prema njoj razvio? Pa ja nisam znao da ću ova osjećanja da, znači, ja sam vidio da će to da... Pa jako lepa čoče, meni je lepo s njom da ćutim, a kamoli da pričam, razumeš? Meni se ona stvarno sviđa. Pa s njom je nekad i bolje ćutati nego pričati. Pa, brate, nije, nego treba samo da dođe do onog momenta da, kada ona žicu. Poče da aleluja, razumeš, to je... A si vidio koliko se ona totalno promeni druže, kada je ja da mi tom... neko pusti onaj klip ili nekom normalnom da vidi, rekao bi, kaže, ovi ljudi se dogovaraju za ovakve stvari, ovo nije normalno. Znači, u trenutku da je moja ruka tu, Elena, pa doviđenja. Od, brate, miči ruku s mene, znači, nemoj da mi drpaš vrat. Je, možda sam ja, brate, otišao... A ti, ja mislim da je vama jedan od glavnih problema to što ona kada ti opet prebaci jenu i to što ti jenu braniš, ja, i tako dalje... Ja, moj stav, ona, njegov... Ti kažeš, a ti meni ne možeš da usadiš toj stav, jer ja mislim da sam u pravu i da ništa nisam pogrešio. Onda ona kaže, e pa, eto, 15. put si mi dao potvrdu da sam zapravo bila u pravu i da sam videla ono što sam videla, hvala, još jedno si mi dokazao, zacementirao to, zdravo, doviđenja. I ne daš ti, ne da ona. Valjda je tu neka, u tome je valjda najveća i neka čar, nemam pojma, ali stvarno neću da mi usađuje njeno mišljenje. Tako je, probala sam i ono, pa se ništa nije desilo. Evo, brat bratu, realna priča. Tebe mi ona gleda... Dobro, mi ona i Ša se baš svađa ovih dana i zapravo i toj svađi smo saznali da je istina ono što su pričali drugi ljudi, da oni non stop se već eto meseci koliko svađaju u krevetu. Majke ti. Da. Evo, vidiš, ja to ne znam. Ni... Ja ne mislim, ne kažemo kod tebe, pitaćemo ti da ćemo... Pola stvari koje se dešavaju u kući, ja bukvalno ne znam. Ja imam ono mali krug ljudi s kojima stvarno ono delim, brate, ono hleba bukvalno. I imam nju, brate, kad je raspoložena da zablejemo i to je to. A mi baš se nervira me više to njeno toplo-hladno, ali... Ajde opet, neka prođe, neka vidi da brate, da treba da se opusti, da može da se opusti. Da nemam, brate, zle krvi, da nisam ovde došao da bi... I opet bacio, brate, u bedak i nemam pojma nešta. Nemam potrebe za tim, brate. Šta ćeš da... jutro si uzela limunadu, popila je. Jeste. To je pomak. Jeste, uzela je, pa već drugi put.
Da, ali imali smo situacije kada je odbijala te limunade i kada... Pa da, imala je, pa razumeš. Nego sad, na primjer, ona, znaš, ona digne zastavicu, ja moram da bežim, ona spusti zastavicu, sve dobije ponovo. Mala me i tu nerviram, ja sam sebe, razumeš, ono, tako da... Karakter mi je nula, ali ću se zakunem, brate. Šta dalje? Ništa, brate, smo živi zdravi, ne znam, evo sad ću da vidim ako će da mi šiša danas, to je neki dogovor. Ako me nošiša, ne ljutit ću se, pa će ona valjda da shvati da se me ljut, pa će eventualno možda da priđe, pa će da kaže da sam zbog toga bio ljut, pa možda namesti mi ša da mi šiša. Pa znaš šta će ona ti kaže? Ona će ti kaže, pa ja sam čekala, ti traži da te šišam, ja sam čekala sve vrijeme da mi priđeš, da me pitaš kad ćemo se šišamo, ti nisi prišao, ja ne mogu ti čitam misli, na primjer. Da, rekla je oko 10 dana. A ako te ša bude šiša, onda će, pa čekaj, si mene pitao da te šišam, a sad te šiša ša koji mene vređa i koji mi priča to i to i to. Eto vidiš. Eto vidi. A šta bi ti uradio? Znači, dođe mi tebe da pitaš šta bi ti uradio? Pa, ti si njoj čak i predložio da negde budem tu s vama u vezi, u smislu da vodete svuda. Eto, majke, mi ćemo morati, brate, da posredamo te komunikacije. Kunem ti se, brate, ti ćeš biti naš relationship coach, brate. Da, znači, super. Bar nekom da pomogne kad sebi ne mogu. Vidit ćemo, brate, koliko možemo da ti finansiramo, razumeš. Što budiš bio bolji, mi ćemo da plaćamo. Zarad mira u kada svijetu, bude nestalo denge, brate, ti nas posvađaj svaku svoju. Jedan TV, on je 70 inča što si mi to, obećao to da mi sredeš. To ćete dobiš iz Pariza, moja familija tamo Marinković i posle će ti ne brini. Nek šalju već sad polako. Da se, mim se šalju. Sinoć frka između Jordi i Ene, gotiviš obe i sa Jordi si blizak. Užas. Kako to gledaš? Užas i jedna i druga strana, to je baš užas. Majke, rave, pizde materine, vode preko glave. Smirivo sam Jordi sve vreme da ne smije tako da se ponaša i da svakako njena majka se više sigurno nervirala zbog toga što je ona otišla u zatvor nego što je rekao, neko rekao da je njena majka razumeš, znači to su trla baba lam priče, naravno da niko ne smije da da na sebe, ali brate, ovo su drugačije okolnosti, na nešto na što si slab, trebaš malo taj prag tolerancije da digneš, znam kako sam se ja ponašao u onim realitijima tamo, gde sam na prvo, brate, ne znam, ono, bukvalno ludeo, skakao, gubio lovu i sve. To se naravno vremenom promenilo, jer mi je majka jednu rečenicu rekla, sine, što god ti kaže, ti znaš gde je tvoja majka, mene više sekira i brine, kad se ti nerviraš unutar, ja ne mogu ti pomogne. Pusti sine, koga boli dupa, šta će da ko da kaže. I to je meni usađeno tad, pa meni sad je na ulici, neko kaže, ja ti mater, ja kažem, brate, kaži u lice, evo ti ovde, brate, ja ću ti pokažem parcelu, idi, brate, lopatu. Pa kopaj, pa vrate, opšti, ne znam šta ti kažem, i ljudi ovako šokirani, kao šta priča velik. Pa vrate, šta ti kažem, joj, ja tebi, ko je tu bolji? Evo ti parcela nađe, vrate. Da smo to stvarno uradili, i onda, mislim. I onda ljudi, brate, ko Snoopy kad priča Anđela s njim, ovako klimaju glavom, kažu, ovaj je lud, pa nije lud, brate. Šta si psujemo majke, ja nemam te manire, imao sam ih ko klinac kad sam bio osnovna škola od prvog do četvrtog razreda, verovatno. Nemam, brate, taj gas, nisam taj lik, to više ne postoji u mojoj glavi, u mom, brate. Mogu u kvo, pušiš mi na... Ali majke to da diram ja, koji nemam majku, mislim, i tekako poštujem nekog ko ima. Navodili su i tvoje ime na anketi za osobe koje ne poštuju druge osobe, čini mi se Bebić, Ivan Marinković, ko već sve od njih? Da, ali su navodili povodom toga što ja ne poštujem Anđelu. Tali su malo tu da se ušminkaju njoj, jer i svakako mene malo da nabodu. To nije ništa novo sa strane Ivana Marinkovića. A ko ima interes i kakav je to interes da se možda naruši vaš odnos? Ivan Marinković ima interes da samo napravi neku zbrčku tu, ništa specijalno. On to nas ne doživljava kao... On je doživljava ni sebe čovjeka, kao ni druge, tako da to je valjda svima jasno ko dan. I sa Jelenom ja si morao neke rasprave? Sa Jelenom? Da. Kako gledaš sa Jelenom na nastale situacije? Sa Jelenom sam imao rasprave i sa Aneli u isto vreme, jer su se uhvatili za onu reč što je rekla, pa i tebi su napunili utrobu, znači ne brani menu, Čolić, to je jako ružno što je ona rekla, ali smatram da ste devojke i tekako čule mnogo ružnije reči, to smo isto Anđela i ja pričale, nego su sad uhvatile za to kao što mali Uroš radi, što hiljadu puta ponovi istu stvar, da bi što više ljudi to čulo i da što više usadi upilo, to. Da. I sad, pošto ne može na drugim frontovima da se Ana Čolić nekako spusti, nego je sad to rekla, to je malo zvuči baš ono odvratno i ajmo sad to da u svakoj vrsti emisije da to ponavljamo i ponavljamo i ponavljamo, ne bi li ljudima zgadjali jednu Čolić koju trenutno napada
mislim, mislim, ajde, napada cijela kuća. Neki komentarišu, neki napadaju, tako da, eto, da. I da izuzmem, na primjer, sad Kačavendu koja komentariše i ostali ona koji napadaju. Ona ne napada, ona komentariše. Ali ajde da pričamo i o tom fenomenu. Kome Svetojaka je na